Dobro. I tu je također Aleksandar Misličić-Ksander, pevač. Dobro jutro. Hvala što si došao u redakciju. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Veliki pozdrav, naravno, svim našim gledalcima. Reč je o pevačima koji su dosta dugo prisutni na našoj sceni. Imaju ime i prezime, imaju dugačku karijeru iza sebe. I sigurno postoji neki svet tamo koji bi želeo da ih sluša, jer videli smo već da su karte počele da se prodaju i da je bilo veliko interesovanje. Itekako. Pa evo, ja nisam toliko na estradi, ali itekako radim po Hrvatskoj. Iskreno, ja sam se i začudio s celom ovom odlukom, obzirom da znam koliko ljudi, generalno na Balkanu, ali ajde kada pričamo o Hrvatskoj, koliko vole narodnu muziku. Da li je to, kako oni kažu, turbo folk, folk narodna ili ta neka naša pop, ljudi tamo to obožavaju i zaista nas onako dočekuju i ispraćaju fantastično. I publika u Hrvatskoj je fantastična kada smo, eto, da kažem, mi narodnjaci u pitanju, tako da definitivno je u pravu. Mislim da je to definitivno neka politička konotacija. Za druge strane, znam da dosta sam na TikToku ispratio stvari da sada pitaju građane na ulicama šta misle o, eto, van te priče, ali sa tom konotacijom, šta misle o našoj muzici, da li slušaju, da li bi išli. Verujte da od 10 ispitanika 8 itekako zna pesme svih ovih izvođača i kupila bi karte, otišla na koncert da sluša i tako dalje. Tako da ono što je meni negde najdraže u svemu tome na početku i na kraju svega jeste da publika je ta koja, mislim, bili smo zabranjivani i svašta nešto, to nije, kao što si rekla malo pre, nije prvi put, ali muzika definitivno je nešto što ne može da se zabrani nikako i možda sad u ovom trenutku, ali ne znam, za par godina će to biti potpuno druga priča, verovatno možda kad se promene neki drugi ljudi. Tako da muzika je što ja onako mislim, što mi je drago, muzika je nešto što je itekako u narodu. Ljudi kad to vole, ne možete im zabraniti ništa. Dobro, ali sada, ako je ovo sada predmet nekog spora godinama unazad i možemo da kažemo da je počelo od 90-ih sa samim razvojem turbo folka, da se neki gade na to, da nekima nije prijatno da slušaju i tako dalje ili da ih bole kosti. Ali kako sada gledaju mlađe generacije na taj problem? Jer postoji negde taj sukob unutar i mlađe generacije ili je muzika muzika jednostavno? Pa generalno je muzika muzika, ali znate šta, ne bih ja tu generalizovao niti po državama, niti po generacijama. Uvek imate ljudi i ovakvih i onakvih. Nažalost, mislim da će i za 20 godina postojati neko ko će možda i za 20 godina da zabrani neki drugi koncert. To prosto nije, kao što sam rekao, ni po generaciji, nikako. Generalno, mislim, meni što je drago i danas ova omladina i mlada generacija itekako sve to sluša, voli. Ja negde želim da verujem i mislio sam da u 21. veku, u ovoj 2023. godini, živimo bez bilo kakvih zabrana u bilo kom smislu i segmentu, pa tako naravno i u muzici. Muzika je umetnost i nešto što je prelepo za svakog. Da li neko voli ovu vrstu ili onu, to apsolutno nije bitno, kao što je i Amer rekao već. Nije bitan ni žanr, ni ništa. Prosto muzika je nešto što kad neko nešto voli, treba mu to i pružiti i dati. Tako da mislim da negde želim da verujem da kako godine budu prolazile, kako ovi neki stariji se budu smenjivali, odlazili u penziju, da će neke nove generacije malo drugačije da razmišljaju, da živimo malo liberalnije u svakom smislu i da muzika ima jedinu konotaciju, a to je ljubav i da ono što muzika izazove u nama, da je to jedino i ono pravo što treba svi da osetimo, a ne niti mržnju, niti odakle, s kojih prostora dolazi ta muzika. Naša muzika se sluša u celom svetu, da se razumemo, tako da kad može da je sluša neko u Americi ili u bilo kojoj drugoj državi, u Kini, Japanu i tako dalje, što postoje slučajevi, zašto ne bi mogli mi koji smo tu muziku iznedrili ovde na Balkanu? I pričamo istim jezikom, tako reći, razumemo se i razumemo kakve poruke nosi i ta muzika. Ali evo sada dok